Kriv je Željko Mitrović, što je jednu banalnu privatnu temu skandalizira na razinu nacionalnog problema. On je na kraju krajeva sa hrvatskim serijama i hrvatskim pevačima zaradio pare. I sad isti ti ljudi su krivi zato što njemu neka budala stvari neće uzeti. Alo, to je najveći, to je kakve veze, taj čovjek. Vidi, šta veze ima Željko Mitrović sa Srbima i Hrvatima? Taj čovjek je ološ. Naši ljudi su ispred, otići ćemo sa vozilo hitne pomoći. Ajde. Da, idi vamo. Što? Idite do kraja. Ja vam kažem ljudi. A reci mi šta je pozadina svega? Otko znam, brate. Ovo što je ovaj napravio. Koji? S ovim, pa s ovim tekstovim. Ko? Željko je. Mitrović. Po tvojoj godi, možda već odra, iskreno mene, saznati ćeš sad. Prneš kolegu na pravi način. I tu krećem u stvari. Prc kao da tebe, zašto ti kao sad ne braniš? I onda ti trebaš da, kao ne, pa ja branim, pa ja ništa nisam rekao, ja ne mislim ništa loše protiv Hrvata, ali ima tu istinu, mi tamo ne nastupamo šta ja mogu narodno, upe šta hoćeš. Čovjek je tu, on je izbijen. On sve danima gleda o bezbednosti, razumiješ, i sad je njegova procena, da, vi iz ovog objekta morate da odete drugačije nego kako ste došli. Hitna pomoć je ovdje, ispred. Znači, sada ću isto da kažem. Jedan, dva, da li se čujemo? Vidjet ćeš. Dim. Baš će biti atmosfera za svijetu. Ajde, ako to znači da je... Gile, idemo klasike kao i uvijek što radimo. Evo, zvonilo ovim sedacima u pičku. Nek stoji spoljni kadar, ok. Jesi vidio Željka Mitrovića kako lupeta? Idemo najava emisije, a poslije tome idemo na jednu muzičku numeru. Prestat ćemo, kaže, da zataškavamo incidente u Hrvatskoj. Znači, zataškavo si, Igor sam. Zaštitno lice gitarijade. A poslije toga predstavljam goste i krećemo. Mi je važno da se krenulo nešto i po tom pitanju. Razumeš? Jer na šta je meni? Meni je nelogično, kapiraš me, da imamo da te ljude koji su neka nova, novo vreme, nova konotacija, da oni ovdje se mogu emitovati kada više. Nas tamo nema. Da. To je istina, da. Znaš? Treba neki reciprocite da se napravi. Moraš napraviti to, jebik. Da. Samo što je njemu trebao motiv za jako... Da, ne, on je morao po jajima da udare. Da, i onda kao da skontaš, da skapiraš. Samo da obavestimo sve naše gledalce, od ovog trenutka su telefoni uključeni. Možete slobodno da pitate naše goste šta god poželite, što se normalno tiče muzike i zaječarske gitarijade. To je stvarno ono neko mjesto Bogu iza... Znaš, ja se izvinjam, čini mi se da imamo samo prvo uključenje. Halo, halo? Pa evo da ja završim rečenicu, da može i kako, oprosti molim. Izvini. Pito si me, jel? Slažem se. Eto. Ništa, to je bilo to. Zbog naših gledalaca koji žele da postave neko pitanje. Halo, ko je sa nama? Halo, dobar dan, Bojana pored telefona. Bojana, jel vidite goste koji su u studiju? Da, naravno, zato i zovem. Mnogo sam uzbuđena. Želim da vam kažem, emisija vam je super i ne mogu da verujem da ste uradili to, da ste okupili tri najveće zvezde. Znači, evo, ja sam iz Zaječara, jedva čekam večeras da ih sve vidim tamo. Znači, veliki pozdrav za vas, super ste, samo tako nastavite i da video, ženi me! Jel imate neko pitanje za nekog od gostiju? Ne, ništa, sve najbolje. Prijetno. Dobro, da nastavimo dalje. Čim mislim da imamo opet nekoga na vezi. Halo. Halo, izvolite, ko je sa nama? Dobar dan, Ivan je. Samo da pozdravim kraljeve. Kraljeve muzike, halo. Vrhunske, majstore. Vidimo se večeras. Hvala Ivane. Hvala Ivane. Možda neko pitanje za gosta? Sva pitanja su suvišna za takve goste. Hvala puno. Usijeli su se telefoni, ja stvarno izgledam. Čini mi se da imamo ponovno nekog na vezi. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Mene interesuje da li vi uopšte pratite što se dešava sa pevačima iz Srbije kada gostuju u Hrvatskoj.
imamo sada veći bojkot naše muzike nego za vreme rata. Sa druge strane, mi smo i dalje otvoreni prema kvalitetnim ljudima, bez obzira odakle dolazi. Pa evo, ja mogu da kažem, te stvari se događaju, ja sam baš dosta solidno pratio. Natiran jednim tekstom od Nikole Tesle koji govori o kosmološkom određenju čovjeka na planeti i zapravo je doveo u vezu magnetne bure i ratove koji su bili na planeti. Ja sam zaista, pošto 2000. godine na ovamo tu i tamo sviram po Hrvatskoj, primijetio sam da je ponekad raspoloženje da se ide, a ponekad nema nikakvih poziva i tako dalje, ili ako neko ode onda bude neka neprijatnost. Zapravo čitava stvar je ta iracionalna, potpuno ona zavisi od vjerovali ili ne, od tako neumitnih stvari kao što su geomagnetna rezonanca, kao što je magnetizam, kao što je solarno zračenje. Jednostavno poveća se neka agresija u samom čovjeku, a naravno onda koga biraš nego prvoga do sebe, da ti on ide na nerve, jel? Čovjek je postavio pitanje, malo smo nešto komentarisali, Ramboja pre uključenja kamera. Ja generalno imam tu neku varijantu da postoji ono odnos dobar, loš komšije. Ja se sjećam još 90. godina da je bilo raznoraznih izmišljotina, ne znam, ovaj je rekao ovo, ovaj je rekao ono i tako dalje. Dado je tu bio pominjan, ja sam tu ustao i stajao u odbranu, ja sam stvarno sa Dadom bio tad u kontaktu. Ali govorim o većini da zaista hteli mi to da priznamo ili ne, ja nažalost sam imao prilike da se lično uverim, postoji strahovita netrpeljivost i krivo mi je što mislim da Srbiji u tom smislu fali malo ponosa generalno i izvođačima iz Srbije. Dugo godina, ne znam da li to još uvek važi, na medijima da se pojavi bilo ko iz srpske nekakve muzičke priče, da li je rock and roll, da li je narodna muzika, to je ono jeres. Dugo godina bio, ali u Srbiji oni nemaju problem. Izgleda da si nekoga animirao, što se ovog pitanja tiče. Idemo dalje, ko je sa nama? Dobar dan, Marina je na telefonu. Dobar dan, Marina. Htela bih da se nadovežem na celu priču, pošto naše pevačice, evo primjera Seka i Karleuša, ukoliko krenu za Dalmaciju, maltretiraju ih čak i policija i carina, a mi samo što ne skidamo gaće kad nam neko dođe iz Hrvatske. Ja ne smijem da odem u Dalmaciju, a imam kuću tamo i pitam se da li treba istom merom vraćati sve. Pitanje je naravno i za Đorđa. Ne treba... Zašto? Mislim, zašto treba... se dešavaju takve stvari? Ako Srbi mogu da prihvate Hrvate, zašto ne možemo mi lepo da budemo primljeni tamo? U redu, razumeli smo. I Đorđe, interesuje me baš kad će Đorđe da napravi neku svirku žešću u Splitu ili Dubrovniku. Hvala najlepši. Pozdrav naravno za tri gosta koji su fenomenalni. Pozdrav za gitarijadu. Ne bi ja pričao o vraćanju istom merom, zato što je to onda nešto što te izjednačava sa tim nekim koji je to uradio. Ja znam za slučajeve da je, na primjer, Party Breaker, sad band, tačno sad skoro imao koncert u Splitu koji je bio odličan, ali negde, po logici stvari, ja sam sa sobom imam taj problem zbog čega se tako stvari dešavaju. Mislim da je problem na mnogo višem nivou i da ga tu negde i treba rešavati. Žalosno je to što neke stvari moraju da se dese nekim ljudima koji su moćni, jaki i superiorni privatno, da bi se odlazilo u nekakvu priču koja definitivno jeste realnost. Ja bih voleo da se to mnogo brže odigra. Idemo na jednu muzičku numeru pa se ponovo vraćamo u studiju. Upravo sam ja, jasno, ali... Vidi, ovako, samo da vam kažem, razgovor se uvijek odvija na nivou glupljeg. Ti ako dozvoliš da te zovu ljudi, da pričaš na nivou onoga što oni pričaju, to će da bude trabunjanje. Kaže ko ćemo pozdravimo, samo pa onda da, pa. Pupne. Ne samo to. Znaš šta je juče? Samo da vam kažem, ja sam juče imao prozivku kao Jevrej. Vamo od naš, kad si pomenuo banalno, ne, ali naš nije ti prijatelj. Ti u publici imaš isto banalnu ekipu kad kaže išu m***em, naš njih 7-8. Obrijane glave, ja gledam, znaš, bilo obezbeđenje tu kao aj zdravo. Ali ima, znaš, govorim ti o banalnosti koju on pomenuo malo pre, znači, ako možete i secite, znaš, da
Znaš, ako prođe na foru, hoću da pozdravim, ne, i sečeš ga u startu, jebi. Ne, ja sam protiv uključivanja bilo koga. Ja se čitav život... Ima to ono što je ružno. Kakve veze imaju Karleuša i Ceca sa nama, Seka Aleksić sa nama trojica? Pa, realno, druga vrsta muzike, da. Mi nismo, nismo estrada. Oni su simboli, slažem. Oni su simboli rata. Zato ih i zajebavaju. Oni sudjeluju na jednom prljavom tržištu zabave, cirkusa, klovnova, mađioničara. Mi pričamo neku priču. Nisu oni namjerno. Ne, kapiram, nego tako se legli su na... Tako je. Slušam ono... Legli su na ono što je. Što ti to, ovaj... Tako, ali dobro, legli su na ono što je. Ali nije oni su gledalci ove emisije, ne gledaju ove emisije. Ja razumijem, ali to je moć medija. Da se jedna tema postavi kao ono top. Kažem ti, ja sam juče imao baš zajebano neprijatno. Zato da nije bilo obezbeđenja tamo, razumeš me, sa strane di je VIP. Pa u Splitu ja nisam 37 godina napravio koncert. A u istom tom Splitu Seka ili bilo ko možda peva kad hoće. Pa nisam siguran. Pa pogledaj Zagoru. To se u Hrvatskoj zove cajka. Cajka, oni to zovu cajka, da. Gde god dođeš, to je ekipa koja trese i te strašno. Sad ćeš, Bajaga svira u Splitu, Party Breakers u Splitu, Zagreb, Karlovac. Imaš užasno puno, ovi skupovi, dolaze bendovi mladi i to klinci jedva čekaju da vide nekog. Pa ja sam doživio ovacije u Puli, u Areni, jer smo provalili da sa mnom sviraju Srbi. To su bile ovacije. To je, Ake Rahimovski je to rekao. Sa Zafom i sa ovima? Da. On je to rekao konotirano kao da me zezne. Biti ispalo... Biti napravio priču. Biti napravio priču. Da li taj Aki Rahimovski, recimo, je ovdje dobio nagradu kao, znaš, kao bend, bomba, ovo ono, znaš, ali ne, zatvoreni su, u Hrvatskoj su mediji... Ajmo još jedan set pa da se razilazimo, ljudi. Da, da ne bi krenulo dalje. Bez uključivanja, molim te. Ja neću da odgovaram nikome. Čita, 30 godina radim vrlo ozbiljno da bi mogao da biram svoje sagovornike. Onda me baciš da pričam sa psihopatama koje vole da okreću telefona. Nije, dobro. Nemoj odgovarati, ali nema veze. Emisija je, ne znam, kako hoćete, tako je napravljena. Je li je bilo uključeno? Samo još najnaivniji mediji misle da je kontakt emisija postoji. Ti nemaš nigde na televiziji, imaš snimljeno unaprijed to. Jer te razgovor vodi direktno do tu pavila najgoreg mogu. A znaš kako, s druge strane, imaš gledalce, znaju da će da dođe to u specijalnu emisiju, ja ne mogu ljudima zabraniti. Ma nek, možeš, kako da ne možeš. Mogu, ajde, maš malo. Demokracija. Ma nek pita, jebi ga, na kraju krajeva, ako krene da ono, la prda, seci ga, aj zdravo, čao, prijatelj. Imamo još jedno uključenje, halo, halo. Joviću. Halo, Joviću. Da. Sram vas bilo sve na televiziji. Ja ne znam, zašto se ne solidarišete sa Pinkom? Vi kao da ne znate gde živite. Svi treba da urede kao oni. Mene sramota što naš gradonačelnik koji krizi ne daje pare našim bendovima, nego dajete ljudima, strancima. Hvala puno. Dobro, to je znak da pratite ovu emisiju i drago mi je što pratite ovu emisiju. Ne znam da li uopšte treba davati ovako nešto. Pa evo, ja ću reći, ja se lično nikad neću solidarisati sa televizijskom kućom čiji je vlasnik postao jedan od najbogatijih ljudi Evrope tako što je zaglupio 20 uzastopnih generacija, pretvorio kompletne idiote. Tako da u tom smislu ja stvarno ne volim da se ikome događa na svijetu i šta neprijatno, ali ono, prosto ne mogu da se solidarišem s nekim ko nema nikakve veze sa mnom. Dobro, treba davati komentar na ovako nešto. Ne znam, ja se u Srbiji nikad neću osjećati strancem. Niti kao čovjek, niti kao muzičar. Ja u Srbiji nisam predstavnik nikakvog ničijeg naroda ili nacije. Ja u Srbiji predstavljam Dadu Topića. Ja sam to svojim radom dokazao i pre i danas. Tako da me ovo ne boli jako. Smeta jedino što mlade generacije ne razmišljaju, nemaju onaj fini, malo apstraktniji pristup u ovakvoj jednoj medijskoj ponudi jedne informacije koja treba da senzibilira narod, da razdvaja. Ja bih kao čovjek hteo verovati u one
u razloge i argumente koji stvaraju celinu, koji imaju sintetičku moć, da spajaju. Ja ne volim da se razdvajam. Balkan je meni u životu prevažno i prelepo mjesto na ovome svetu gdje bi ljudi trebali da budu braća, a ne jedan drugome vuk. Stvar sistema, vrlo prosto i jednostavno. Stvar sistema, ali bukvalno na svim nivoima, na svim levelima, to je problem. Dakle, Zaječarska gitarijada je ostrvo. Jedna, u tom konglomeratu tamnih, mračnih događaja, svetskih, planetarnih i balkanskih, jedna gitarijada koja je, pogledajte, ta gitarijada i ta vodila dok je dominirao turbo folk, dok je bio rat podijel, ona je tavorila, bilo zapis, nije bilo zainteresovani. Sada kad se taj diskurs promijenio, opet se razvija stvar. Da li to znači da je ispravio ponovo kvalitet? Ili se desilo nešto sa narodom? Nazovite to kako hoćete, možda je čitav sunčan sistem prošao neko užasno nezdravo parče galaksije, jel? Ja dosta imam u zadnje vrijeme sklonosti tome da ljudsko biće ne smatram toliko sposobnim da slobodno određuje svoju sudbinu, nego da je to zapravo sve kosmološki skup nekih kosmičkih dejstava i uslova. Zato se toliko i čvrsto držim muzike, zato što je ona uvijek bila to ono što da li kažem, to je muzika zapravo koja treba da spaja, ali tako, a ne da... Pa evo, ajde, educira i da spaja. Probajte da zaustavite jedan hit na nekoj granici. Da. Da mu kažete, evo vidite, ova pjesma sad neće biti popularna u našoj zemlji zato što nemate carinsku deklaraciju. To je nemoguće. Čini mi se da imamo ponovo uključenje, nadam se da... Imamo nekoga na vezi, halo. Halo. Dado, kralju, ovdje si dobrodošao. Pusti ti ove što prozivaju, ti si čovjek Jugosloven. Dođi ti večeras, slobodno, ekipa će te braniti. Hvala brate, hvala. A pitanje za Đorđa. Izvolite. Zašto ne braniš kojeg na pravi način? Ne znam šta kažem, ja sam juče doživeo na gitarijadi, evo rekao sam to kad kamere nisu bile uključene, apropo banalnosti koju je Rambo u jednom trenutku pomenuo. Postoje klinci koji su rođeni u to neko vreme i osnovne informacije o svemu kad je društvo dobijali upravo u tom vremenu rata. I onda sam juče imao prozivku na toj nekakvoj verskoj osnovi kao otprilike Jevrejine, dođi vamo i tako dalje, reagovalo je obezbeđenje. Nije mi bilo ni malo prijatno, ali ono kao, ja to uvek prvi put sam doživeo, ali tretiram da je to još jedan od slučaja pojedinačnih. Tako da, ovo što je bilo, isto smo kad su se kamere ugasile, Rambo je rekao, ajde da ne pretvaramo ovo lagano u tu neku političku priču. Definitivno ta vrsta priče postoji. I muzičari negdje jesu revoltirani, ali s druge strane Rambo je isto tako rekao, mi nemamo veze sa tim muzikama i sa tim stvarima. Opet s druge strane voleo bih da ta razmjena bude malo bolja, da reciprocitet bude negdje egal. Idemo na jednu muzičku numeru pa se vraćamo, još par pitanja i završimo, nadam se, uskoro emisiju. A ovo ekipa s brda je. A vidi, ti si kriv, nije niko kriv. To je tvoja lična odgovornost, zato što ti imaš dovoljno kapaciteta ovdje da odlučiš i da kažeš kad mi dolaze gosti odavde, odande, kad imam neke važne ljude s kojima treba nešto važno da pričam, ne mogu budale da zovu telefonom. Ali, pošto ne želiš da misliš o tome, ti sad moraš da prihvatiš tu krivicu i gotovo. Ti si kriv. Ma nije čovjek kriv ni za što. Kriv je Željko Mitrović, što jednu koncepcija, banalnu privatnu temu skandalizira na razinu nacionalnog problema. On je na kraju krajeva sa hrvatskim serijama, hrvatskim pevačima zaradio pare.
I sad isti ti ljudi su krivi zato što njemu neka budala stvari neće uzeti. To je najveći, to je taj čovjek. Šta veze ima Željko Mitrović sa Srbima i Hrvatima? Taj čovjek je ološ na dološ. Zašto da on meni bude neprijatelj? Taj čovjek bi sutra tebe prodao za jedan dinar, majku bi rođenu prodao za jedan dinar. Pazi šta ti je ono kad si gazda. Sad se narod, jadna sirotinja Zaječarska se solidariše s milijarderom. Kakve mi veze imamo s njegovim brodom? I kakve šta Đole i ja imamo sa njegovim brodom što njega budala stari ne zajebava? I on sad prlja ove jadne mlade ljude. Ako budeš još jedno uključio, izlazim na sred emisije, mislim, 100%. Znaš, to nije gostoprimstvo, ja ne želim na taj, to nije gostoprimstvo. Ko je nama Željko Mitrović u životu, šta je on učinio njemu? To nije gostoprimstvo. Ja nikad nisam... Mogu ja da utičem, znaš, imaš... Pazi. Može zbog urednika. Pa da, ja. Muziku. Ja nikad nisam peo na pinci. Pa kako može da se bavi kad puštate budale u program? Nekad... Mi svakog pitamo gore. Pa da, ne znamo mi s ove strane. Šta ima, koje pitanje... Pa koji će vam to ta masaža? Jer vi mislite da to... Znači nešto što je bilo interesantno prije 30 godina kod Marka Markovića od oručka do ručka, mislite da je interesantno sad? Pa prošlo je 30 godina od tada. Pa ovo ljudi vole zemlje, to je u svakoj emisiji dovedeno na stvar. Nije, nepristojno je. Kad ti da ga izlažeš pitanjima potpuno nekontrolisanim od ljudi, ima bre, dečko je pripremio ovdje intervju, o čemu će da priča, sad neke kretene jebi ga, treba da, to je nepristojno. To je isto kao da me zoveš u svoju kuću, ja te zovem u svoju kuću i kao, ajde sad ćemo malo da jedemo, a onda otvorim vrata od kuće i kogod je s vrata ušao ili da piša ili da nešto pita, sad treba s tobom da se pozdravlja, nije pristojno. To je nepristojno. To po bontonu nije okej. Slažem se. Ali ne možemo protiv urednika da ide k***a. Prvi sveći iz koga tako moramo da isečemo. Pa seci onog ste isekli odmah jebi. Ne, nego vi kad ja čujem da je uključenje, ja izlazim napolje. Znači nema uključenja dok sam ja ovdje. Ako želite da izađem, da nastavite emisiju, izvolite. Okej. Da me ne jebe zbog urednika jebam. E, ako se čitav život trudiš da ne najebeš, najviše ćeš da najebeš. Gosti u studiju, Dado Topić, Rambo Amadeus i Đorđe David. Čini mi se da imamo još jedno uključenje. Moram samo da kažem da ovo nije politička emisija i molim vas da pitanja prilagodite našim gostima i imajte u vidu da je 45. jubilarna gitarijada, pa molim da se vratimo na tu temu. Inače će Rambo napustiti studio, kao što je rekao u trenutku kad su se kamere ugasile, dok je išao spot njegov, ja mislim. Hvala, Đorđe. Imamo nekog na vezi, halo. Da, čekala sam, ali mislim da si isplatilo. Strpljivo, lepa, uspješna, da se nadovežem na priču. Pozdrav za sve, za žive legende. Hvala. Ivana je na telefonu, pozdrav za 45. gitarijadu, super program. E, sad imam jedno pitanje za Rambo Cara. I verujem da će on, pošto je malo stariji i pametniji od mene, pa će znati da mi kaže po njegovoj nekoj teoriji. Zašto su u Crnoj Gori popularni hrvatski pevači? Hvala najlepše i pozdrav. Pa zbog politike, naravno, zato što je se Crna Gora odcijepila od Srbije skoro i sad da ne bi, pošto ima pola stanovnika, želi da se opet ujedine sa Srbijom, onda pokušavaju preko muzike da ih prevaspitaju. To je vrlo jednostavan odgovor na to pitanje. Eto, nadam se da je naša gledateljka dobila dobar odgovor. Samo da kažem da u ovom trenutku počinje defile bajkera. Da, imamo prilike. Evo, imamo prilike to da vidimo na trgu, znači direktan prenos i meni je ovo fenomenalna slika u kojoj uvek uživam kad vidim bajkersku naciju, volim baš mnogo. Da sklonimo u stranu sve ovo što su ljudi zvali i što su ovako pričali, da li se nekad desilo na nekom od nastupa gde ste imali da ste se, recimo, da ste strepili i da ste se bojali, recimo, za neku svoju ličnu sigurnost? Pa imali smo, kad u vrijeme, milion puta, ali naročito tamo u vrijeme rata, šta ja znam, recimo bilo je koncerata koji su prekidani zato što je dojavljivano da je postavljena bomba i tako dalje, jel, to je prosto na neki način bio jedan period tamo 90-ih kad je to bilo normalno, jel, kad je zapravo od
na neki način vrlo iritira ta slobodna riječ koja je postojala kontra svega onog što se dešavalo. Išla na živce mnogima, pa su ljudi zvali telefonom. Ja sam naravno je govorio, nema šansi, poznajući istoriju naših naroda i narodnosti, nikad nije bilo takvog ludaka koji bi postavio negdje bombu da neka djeca izginu u mirnodopskim uslovima, jel, to govorim. Tako da... Dado, jeste imali vi tako neke... Ne znam, meni je to strano. Ja se samo sjećam onog incidenta na koncertu Rolling Stonesa, kad su navodno nekog čovjeka ubili, ali ovaj, to sam shvatio kao stravičan jedan izuzetak. Nikako pravilo na ovakvim, na koncertima rock muzike, tako da ovaj, možda sam ja srećnik, pa to se nije događalo, ali ovaj, želim vjerovati da se to nikad, apsolutno nikad nikome neće dogoditi. Ja se veselim večerašnjoj svirci na jubilarnoj 45. gitarijadi u Zaječaru, eto, toliko ja sviram gitaru. I 15. Bike Scoop, normalno da kažemo. 15. Bike Scoop, motokluba, Triumf. Jedva čekam da odgledam koncert mog Pulena, kolege. Pulena, koji je počeo sa... Sa Superstar. I žao mi je što nisam gledao Čoletov nastup jučer, jer nisam bio prisutan, ali evo imat ću svakako drugu priliku. Ja se veselim njima kao svemu ostalom što ću vidjeti, navodno bit će mladih bendova, to je strašno važno da pogledam. Vjerujem da će ova gitarijada da bude stvarno jugla. Vrlo dobra tri benda jučer su se izdvojila. I ja bi još jednu stvar htio da kažem publici. Izvolite. Čitava ova gitarijada, i ovi bajkeri, to sve što vidite, to sve košta ako jedan koncert narodne pjevačice. U tom smislu publika treba da na neki način bude svjesna činjenice da ovaj posao nije, niko ne radi iz materijalnih razloga i da je mnogo vjerovatnije da je neko od veoma popularnih rokera koje poznajete na svijetu i na Balkanu, da je bliže siromaštvu nego bogatstvu, upravo zato što neće da se odrekne svojih stavova. A ovi što su otišli u veliku lovu, znajte da su se odrekli svojih stavova i da su pristali na mnogo kompromisa da bi ušli u lovu. Imamo vremena za još jedno uključenje, samo 45. Naravno, gitarijada, još jednom kažemo. Opet da kažemo da budu blagi, jer će biti sečenja, nećemo mešati politiku u celu ovu priču. Halo, halo. Halo. Ko je sa nama? Joviću. Kakvo sečenje, kakva politika? Pitaj ti ljude da li imaju pancir da ponesu večera. Sram te bilo, Joviću. Sram te bilo. A zbog čega bi bilo ko ovde od nas nosio pancire, mislim? Hvala lep puno. Sirečko. Šta reći, kao što smo rekli, 45. Zaječarska gitarijada u pitanju, pričamo o rock manifestaciji, pričamo o muzici koja treba da spaja, ne da razdvaja. Svi oni koji ovakve poruke šalju, može samo da im bude to... Da čovjek kome smeta... Nije, izvini molim te, gospodin je upravo prekršio zakon, jel, on je... prijetio, znači ja sam siguran da može da se locira i da se zna šta i kako, jel, tako da ja se nadam da ja nisam prekršio zakon večeras u gostovanju. Ne, ali upravo rock'n'roll je razlog. Ništa, ja moram da idem. Ja ne znam koliko si planirao da stružeš večeras ovdje, ali ja moram da idem. Izvinite ako nešto nije bilo u redu, ovo je bila specijalna emisija 45. jubilarne Zaječarske gitarijade. Prijetno dogledanje. Uviđenje. Jebote, kakav pancir, sine, o čemu se radi? Pa nije vidi ljudi. Nije njih sami ste krivi. Nije, Martovi, oni rade za platu isto kao urednici. Ja ti kažem šta sam ja juče doživeo, jebote. Ja sam juče, znači ovaj koji zove... Ako imaš napetu situaciju, i političku i ljudsku i bilo kakvu negdje, onda ne praviš kontakt program, jer zovu da ti
Nema, nismo očekivali, ja sam ovde dva dana, ti nisi imao ovo uopšte u živom programu. Idemo vam. Ko je Saša Mirković? On ti je jedan od glavnih za gitarijadu i vlasnik televizije, znači stvarno je ono kao... Malo jači. Ali, znaš, cijela priča je kao krajnje debilna. E, Ramo. Ćao, druže. Ko si ti? Saša Mirković. Šta radiš ti ovdje? Ti držiš ovo, evo? Ja sam producent gitarijade. Pa šta, kako si, kako je ovo pošteno? Aj, vlasnik. Čao, šta? E, izvini, šta ti kažem? Joviću, znači, rekao sam ti milijardu puta. Znači, kako te nije sramota, majke ti? Koji k***s ti uopšte ovim ljudima nameštate poziv? Nije... Pa šta nije? Pa šta nije? Znači, nije od urednika, je samo rekao da budu... Koji urednik? Koji urednik? Koji urednik, bre? Evo te namještate, namještate Bulju, gosti... Znači, nema smisla. Znači, nema smisla. Rekao sam ti milijardu puta nauči da sečeš. Nauči da sečeš goste, bre, čovječe. Goste puštaš da pričaju po tri sata. I šta je sad napravio? Šta je, bre? Gasi tu kameru, bre. Šta je bilo? Ajde, bre, izađi tamo, bre. Koji urednik ti je rekao? I kako sad da se izvinem? Kako da se izvinem čovjeku? Ne morate meni što se izvinem, a ne boli s***. Izvinite se našem legendu, kralju koji ovdje dolazi dobru volju da diže, a... Gospodo, imamo jedni mali tehnički. Ja sam ispred ove manifestacije zadužen za bezbednost svih gostiju. Imamo jednu manju grupicu ljudi ovdje. Znači... Ako možete to razumeti, znači manju grupicu ljudi, malo pre su se tamo šetali, dobacivali su vam. I mislim da je pametnije da se izađe odavde. I izaći ćemo ovde, otići... Me zajebavate. Ne, ne znam. Otići ćemo službenim vozilom. Imamo neke manju grupicu navijača. Otku znam, brate, ima bre debila, brate. Jebavate. Znam, gitarijada upiše. Ovo je gitarijada, da? Pa ne, pa dobro, ali znaš... Izvini, molim te, odgovornost je tvoja. Šta ti kažem, tako si vodio emisiju i zvao ove likove. Ajde, dobro, idemo. Moći ćemo ovaj, vozila vaša, jel imate, naši ljudi su ispred, otići ćemo sa vozilo hitne pomoći. Da, izbegnemo sve neprijatnosti, izaći ćemo vozilom do... Ajmo, doki. Dobro, dobro, uzet će neko posle vozila. Ja sam juče doživeo šta sam doživeo, brate, bole me k***a. Pa daj mu kaže da dođe. Daj da odemo na klopu tamo, jebote, u taj pat. Samo da ne... Ne ide u p***u, mati. Znači, samo... Ajde, da kipu. Ajde. Da, idi vamo, jebote. Što? Idite do kraja. Ja vam kažem ljuče. A reci mi šta je pozadina svega? Otko znam, brate. Ovo što je ovaj napravio. Koji? S ovim, pa s ovim tekstovim. Ko? Željko je. Mitrović. I sad se sirotinja Zaječara solidariše s kurvom milijarderom koji... Ne možda veraš što se dešava. Znači, i uopšte je majmun da ovako pusti pozive, što mi uopšte nije jasno. Pa ne, ali ja ga negdje razumem. Ja sam ga upozorio tri puta, rekao sam, napustit ću ti emisiju ako mi pustiš još jedan poziv. On kao, važi dobro i opet pušti. I dva put mu isti čovjek natrčao. Daki, nemoj da sekiraš. Daki, da sekiraš, sve ovo. Daki, da sekiraš, sve će biti okej. Ti si, vrate... Ne, ali, znaš šta, ja, kako ja ti kažem, jebote, tu sam dva dana se rade emisije, dva dana su uključenja i nije bilo sranja ni jednog jedinog trenutka. Milijardu puta sam radio hrvatske bendovi i tako dalje i... Lajbak dolazi, jebote, dolazili bre, će li dalje moguće, jebote. Paži. Ćao. To su manje gledanje. Znaš, ne treba nikad provocirati nešto što nema razloga za recimo. Naravno.
Ne, ovaj dečko ne zna da vodi emisiju. A, ne zna. Ne zna da vodi, stalno ide dolje, ide dolje, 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 dolje. Nije, evo te, zato što kažem ti, tu sam dva dana. Nije bilo varijante. Malo si mu tamo, što je to? Radili smo na promociji Gitarijade Maksimum, znaš. I blokiran si od svih medija. Niko od medija, jedino Timočka televizija koja prenosi. Znaš, mislim, niko ne podržava tu priču, a svi bi generalno tu priču. I s druge strane, znaš, kad sabereš i oduzmeš, svi gosti koji su na Gitarijadi značili su za popularnu Gitarijadu. Bez obzira da li on Hrvat, Crnogorac, Bosanac, Englez, Amerikanac ili ne znam ko. Ali dobro, mi smo svi kosmopolitni. Evo što je to hotel Konj, ja sam u hotelu Konj. Nekada ćemo sad... 300 metara sad odavde gde budu sljoke, ideš u hotel Konj i Dragančite čeka tamo. I klopa je u ovom, ja se gledam ko sve. A ima sad neki okolo, šta? Ma da, pa da, samo je povez okolo. Mislim, ne znam u stvari, ljudi iz... Ja prevezim samo... Samo ću se odkaviti. Dakice, ovo je što u redu, znači, što je manja jedna grupica, znači, ne, manje grupica, znači, još su dvoje, troje ostali, znači, to je rešeno. Zbog vaše bezbednosti i bezbednosti celog karnevala, znači, bit ćemo bolje tako. Pa privedite ih, jebi ga, šta, nek noće, noće s malo, jebi ga, u stranicu još, a? Pa morat će da se otvore. A? Pa morat će malo se otvore. Genčićevo je gotovo. Svak svoj posao, jel? Pa naravno. Genčićevo se odmore malo. Daki, ti si nervirao? Nisam si, ja sam stavio. Meni je žao. Meni je žao što imaš neprijatnosti. Ovo nije, ovo je što ne daš. Ovo je, to nije rock'n'roll. Wow. A isto je polako. U redu. Dobre. Koliko ih je ukupno bilo? 15. Koji je uzrast? Koji je uzrast? 20 godina, 21 godina. Ja sam za minut tamo, jel? Ispred hotela. Tako je. Dobre. Da, da, oni su pravljeni. Minus 20, 1991. To je pravljen, ono što sam rekao. Pravio ga. Pravio ga tata u vrijeme najvećeg ludila. I on ima tu zadojenost, je li ga tu izolaciju? Dobro, ali 15 njih na... Da. Evo i ovdje policija. Okay. Čaj, dobro. A ko je ovaj što je zvao? Ko je? Ovaj što je Viko Jović, ja ti zna ime ili... U nevodnom odliku ime ili... Pa lociraj to je. Ne, nisam. Ja sam samo zvao, oni te stavljaju ovaj skup. Ne, mislim. Treba se locira ko je. Jer on nije, on je Lujka taj koji je, ali on vidi šta prati šta se događa. Ovo je trg, jeli da? Da. Ne, ja ću vas provoditi sve, pošto sam tu, znači kolima me pratiš do tamo. Nema frke. Javili su nam, čisto je, možemo li se vratiti ovaj? Baži, čao. Šta se dobro? Znači, očišćeno sve. Da. Jeli, kako mogu da nabavim dvije propusnice za backstage? To ćemo naći. A? To ćemo naći. Zvonila me neka curica. Nemo, ja ću da... Nema problema. Tu, dado, ovde. Ovde. Nije, nemo
najbolje od svega. Nemo na ti. Disciplina kičme je sledeća. Kad završe takmičarski bendovi, naravno. I grupa Agata je tu. A kad je u pitanju Rambo Amadeus, moram da vam kažem, nažalost, da on neće nastupiti. Razlog je sledeći. Rađena je priča koja se zove Nemoguća misija. Tu smo učestvovali Dado Topić, Rambo Amadeus i ja. U celoj priči koja je realno bila spakovana za gospodina Topića, naljutio se Rambo Amadeus iz nama nepoznatih razloga. Svi koji smo na stejdžu imamo samo jedan zakon, a to je da je publika sve u životu što imamo i zašto smo se opredelili. Pa vi dalje odlučite sami da li je postupak mog kolege Ramba ispravan ili ne. Njemu na dušu. Volimo vas. Idemo dalje. Idemo dalje sigurno. Podržite ove mlade bendove, na njima će ostati rock'n'roll u Srbiji. Yeah.